Bojega potekle iz platana. U stvari ja volim kišu, kao ona juče u bulevaru potekle iz platana. Lila je baš nekako kako treba kiša da lije kad poželiš kišu. Lila je baš onako dobro, onako muški. A ništa mi nije bilo metafora. Stvarno sam te volala opet od Zašmajdarskog parka do Vukovog spomenika. A najviše pored onog izloga sa nekim čudnim cipelama na čošku kod Golfortile, gde sam onda prosila kočice. Rekao si, šta se na svakosti vrane kao iz Hitchcocka. Baš me briga, rekao sam, ja volim Hitchcocka. I kiša je padala, kao ona juče. Stao sam ispred jednog bankomata da popravim ruž. Bankomati su korisni, uvek imaju stalog gledalca. I sve je opet bilo u redu. Semafori su radili, čekala sam zeleno. Hvala.